Ukupan broj zahteva građana upućen kol centru koje su nadležnosti javno-komunalnog preduzeća vodovod i kanalizacije je 7 i svi su u predviđenom roku rešeni. Prema rečima novoimenovanog direktora tog preduzeća Borivoja Božića, u poslednjih 14 dana preduzeti su konkretni koraci ka poboljšanju naplate. Direktor Božić je obavestio zamenika predsednika opštine Sinišu Filipovića da je u izveštenom periodu sa vodovodne mreže zbog neplaćenog duga isključeno 25 korisnika, ali da je poslato 10 opomena pred isključenje privredi, odnosno preduzećima i firmama sa područja opštine Inđija. Kako se moglo čuti na sastanku analize funkcionisanja sistema 48, budžetski korisnici koji su do sada bili najveći dužnici inđijskog vodovoda su u većini slučajeva izmirili svoje obaveze. Posle izveštaja vodovoda na dnevni red došao je dvonedeljni izveštaj javnog preduzeća Direkcije za izgradnju opštine Inđija. Ukupan broj zahteva građana upućen kol centru koji su nadležnosti direkcije 51 i ovog puta najveći broj zahteva se odnosio na javnu rasvetu. U izveštenom periodu radnici Direkcije za izgradnju opštine Inđija su samo zbog javne rasvete intervenisali 57 puta. Zamenik direktora direkcije Milivoje Simić je tom prilikom rekao da su radnici tog preduzeća u ovoj godini imali 700 intervencija na javnoj rasveti i da je za te namene utrošeno blizu 2 miliona dinara. Posle dvonedeljnih izveštaja vodovoda direkcije i doma zdravlja, zamenik predsednika opštine Inđija Siniša Filipović donao je obavezujuće zaključke za javno preduzeće i ustanove, ali i za opštinsku upravu. Tako se javno-komunalno preduzeće vodovod i kanalizacije obavezuje da u svom izveštaju za slučaj pojave neispravnog uzorka obavezno napiše o preduzetim merama u takvoj situaciji. Vodovod je također u obavezi da intenzivira rad na poboljšanju povećanja stope naplate za utrošenu vodu. Za 15 dana inđijski vodovod je u obavezi da u sistem dostavi svoj program sa prioritetima dovođenja čvorišta na vodovodnoj mreži u Inđiji do funkcionalnog stanja. Obavezuje se javno-komunalno preduzeće vodovod i kanalizacija da u svom izveštaju o isporučenim količinama vode po naseljenim mestima informiše i o isporučenim količinama vode za takozvane povlašćene korisnike, odnosno vatrogasce i slično. Direkcije za izgradnju i obavezi da u saradnji sa odeljenjem za inspekcijske poslove intenziviraju aktivnosti po programu za dovođenje kanala do funkcionalnog stanja. Obavezuje se odeljenje za inspekcijske poslove da pojača aktivnosti na kontroli neizvršenih obaveza vraćanja terena u prvobitno stanje od strane investitora. Naredni sastanak analize funkcionisanja sistema 48 zakazan je za sljedeći petak.